demografski problem jeste nešto sa čime se naša država susreće, međutim, nismo izuzetak, što naravno ne treba da nam služi za utehu, ali cela Evropa je pred tim izazovom sa kojim smo mi rešili da se uhvatimo u koštac i negde samo formiranje Ministarstva za brigu o porodici i demografiju govori puno o nameri države da se sa ovim problemom u budućnosti ozbiljno suoči i da proba da ga na neki način reši, a ako ne reši u potpunosti, onda makar zaustavi to širenje. U Srbiji je, nažalost, u prethodnoj godini rođeno nikad manje beba, a umrlo je, nažalost, nikad više ljudi i to jeste jedan od statističkih podataka koji treba da nas dodatno brine. I cilj našeg ministarstva jeste da vidimo šta je ono što se na lokalu radi, šta možemo mi na republičkom nivou da uradimo da se ta crna slika i te loše prognoze reše i da jednostavno nekako vratimo porodici to mesto u društvu koje, nažalost, čini mi se u poslednje vreme izgubila, a koje sigurno pripada, to sigurno jeste to centralno mesto u društvu. Drago mi je da sam čula danas da grad Požarevac značajan deo svojih sredstava izdvaja za podršku porodici i podršku deci, podršku socijalno nestabilnim porodicama, a ono što država radi, vi ste već sigurno i upoznati, nastavit će da radi, sigurno će i dodatno unapređivati mere. Značajne su te pomoć koje dajete za svako novorođeno dete, paket, ja bih još izdvojila i to stipendiranje dobrih studenata, jer znate, to je nekako prvi put da neko od tih mladih ljudi dobije nagradu za svoj rad i trud i da negde se osjeti da ga njegov grad pa i država podržavaju i to jesu lepe mere i nadam se da ćete nastaviti da ih sprovodite i realizujete, a mi smo tu da vam pomognemo u tome.